humanitarnoj akciji Gigatrona i Alfa Plama idemo u 5 mesta u Srbiji i delimo šporete na drva i usrećujemo familije. U humanitarnoj akciji Gigatrona i Alfa Plama Podeli toplinu stigli smo u Ripanj kod porodice Iličić da ih usrećimo sa jednim novim šporetom na drva. Idemo. Dobar dan. Dobro, ja sam Milica, bolje vas našla. Mi smo iz Gigatrona i Alfa Plama, došli smo da vam donesemo jedan lep poklon. Ovo je jedna divna porodica sa 4 lepa momka i jednom prelepom devojkom. Vi ste samohrani otac. Šta je sa mamom? Obilazi djecu, dolazi, normalno, dva puta, tri puta mesečno, pomaže ona koliko može. Sam taj ko sam preuzeo odgovornost da izvučeš na put. I borite se. Čestiti ljudi, pošteni građani, da pomaže i oni kako nam pomažu. Jer pomažu, šta rade? Rade sve, imamo neku, dobili smo neku donaciju, neku mašinu, stolarsku mašinu koju proizvodimo nešto, da krenemo nešto da radimo. Međutim, opet, dobili smo mašinu, ali nemamo dovoljno sredstava za sirovine koje nam trebaju, pa eto, stoji mašina. Još nismo počeli, napravili smo neku malu radionicu s pomoći opet dobrih ljudi. Znači, opet radi se. I momci pomažu i devojka? Da, pomaže. Ćerka mi je glavna u kući. Ona je preuzela kućne poslove. Kućne poslove. Vredni, radni, tata najbolje na svetu, je li tako? Deca idu u školu. Da, idu, nije četvora, ide u osnovnu školu Luka Ražić ovde, u Ripnju. A najstariji Luka je u Barajevu, poljoprivredna tehnička škola. On je veliki momak. Treći stepen. Bravo. Treći godina. Još jedna godina, četvrta godina. Bravo. Ovi su odlični, njih dvoje. I on, ovaj mali, on napreda, ovi će, njih dvoje hoće policijsku akademiju. Lep. Bude. Ko kuva? Svi pomalo. Svi pomalo, pa to je najlepše. I znači će vam dosta kad dođe ovaj šporet na drva za predstojeću zimu, da se kuva i da se greje? Mnogo. Znači će nam baš mnogo. Pa, baš se radujemo što smo uspeli ovako da vam malo donesemo topline. Hvala svima. Vama. Eto što ste došli, posetili nas i što ste nam... dali šporet na poklon, da bi eto mogli grejanja i kuvanja. Kuvanja i grejanja, ali vi ste to apsolutno zaslužili. Ovakve lepote podižete, borite se, svaka čast. U humanitarnoj akciji Gigatrona i Alfa Plama Podeli toplinu posjetili smo Ripanj, a u Ripnju porodicu Ilinčić i poklonili im ovaj divan šporet na drva za narednu zimu. Pozdrav, dragi Gigatronci! Evo.